O ovome izveštavaju i svetski, ali naravno i domaći mediji. Ovako izgledaju naslovi ovog 5. maja, 8 mrtvih u krvavom piru kod Mladenovca, 13 ranjenih, potera za napadačem traje. Ko je kriv za tragediju? Minut ćutanja i sati razgovora, reke tuge i ljubavi. Jedan poziv mogao je da promeni sve ove teme i sve ono što se dešava poslednja tri dana. O svemu tome razgovaramo ovog prvog dana žalosti sa Anom Mitić, novinarkom Nedeljnika, koja dugi niz godina piše o vršnjačkom nasilju, koja vodi podcast o psihologiji na sajtu Velikih priča. Ana, dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama, mada nema previše razloga da se kaže da je jutro dobro. Prvo da se osvrnemo na ovo na ovu vest koja nas je dočekala ovoga jutra. Kažu teroristički napad, kažu evo drugo masovno ubistvo u samo dva dana u Srbiji. I svi kažu Pandorina kutija se otvorila. Oni koji prate psihološko stanje nacije kažu pa nismo ni sumnjali da će ovo da se dogodi. Ovo je grozno. Ja sam se jutros probudila i dočekale su me te vesti. Sinoć sam legla pod utiskom onoga što se desilo u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i mi nismo još uspeli ni to da procesuiramo. Još smo pod tim teretom i to će trajati danima i mesecima, a evo jutro su nas dočekale još dodatno, još groznije i strašnije vesti o velikom broju stradalih i opet su to u pitanju mladi. Da, i mladi napadači, kako to objašnjavate? Mladi napadači, pa tamo je u pitanju u Ribnikaru bio maloletnik, ovde nije maloletnik, tako da tu treba praviti razliku i prethodan zločin se desio u školi. Postoje neke sličnosti, ako me to pitate, ali meni je ovde glavna sličnost to oružje. Mislim da je to najveći problem. Ako gledamo koje su paralele. Dostupnost oružja, način na koji mladi ljudi znaju da rukuju njime, pa se i to postavlja pitanje. Tako je. Pitanje oružja i odakle ljudima ta količina oružja, zašto otac dečaka iz Ribnikara, odakle dva pištolja, zašto je to bilo tako dostupno, zašto dete ide u streljanu i vežba pucanje i sada odakle ovo oružje. Vi se već, kao što sam i rekla u najavi, čitav niz godina bavite u stvari psihologijom i time na koji način i kroz koje faze prolazi jedno mlado biće u tom razvoju, koje su to najosjetljivije i najfragilnije tačke u njegovom razvoju. I mnogi stručnjaci kažu da sve ono što je prethodilo, a to su svi neki ekscesi i ono izmicanje stolice nastavnici, da je to sve ukazivalo na stepen agresije koje postoji među mladim i u školi, a da nekako nisu bili svesni. Pa, to je sad problem vršnjačkog nasilja. Cela ta priča od odmicanja stolice, znači problem vršnjačkog nasilja je obeležio kraj prošle godine. Bilo je i povređenih učenika, podsjetit ću iz Subotice. I mi smo tada pričali dosta o tome. Ja se sjećam da sam tada radila intervju sa ocem Aleksa Jankovića koji je izvršio samoubistvo zbog vršnjačkog nasilja i on se dvoumio da li uopšte da izađe i rekao, evo posljednji put da ja izlazim, sve što smo mi pričali do sada, sva obećanja države, ministarstva i tako dalje, ništa nije ispunjeno, ništa nije učinjeno da se problem vršnjačkog nasilja smeni. Šta bi donelo? Jedan od komentara kada smo čuli za ovu tragičnu vest iz Ribnikara je bio, pa da, taj Aleksin zakon je neko stavio u fioku. Šta bi on promenio i na koji način bismo sprečili ovakve i slične događaje? Mi imamo i juče iz Obrenovca, iz škole Ruđer Bošković, ponovo dva slučaja. Prvo plastični pištolj i vitlanje plastičnim pištoljem, a onda i nasrtaj kuhinskim nožem. Pazite, u momentu kad je taj zakon trebao da se, kad se pričalo o njemu, on je bio aktuelan. Međutim, u momentu kada je došlo do njegovog usvajanja, to jest nekih odredbi, on je već bio prevaziđen. Tako da on ne bi ništa promenio na jedan način zato što je prevaziđen, zato što su ta vršnjačko nasilje je postalo mnogo složenije i to su postala teška krivična dela koja se dešavaju u školi. Znači, taj zakon je prevaziđen. Trebalo bi da se ponovo razmišlja o nekim drugim merama, o nekim novim i drugačijim zakonima.
Da, evo, stižu vesti i u vezi sa ovim masakrom u Mladenovcu. Kažu da su blokirani putevi na izlazu iz sela Malo Orašje. To je informacija koja nam je upravo stigla. Dakle, blokirani su putevi na izlazu iz tog sela. Naša ekipa je uspela da porazgovara sa meštanima i evo šta su rekli za Novu S. Mog sina, školski drugari ubijeni. Aca i ostala deca. Ovo je katastrofa. Ovo je katastrofa, ovo se nikad nije desilo. Moj srećom sin je otišao. Mnogi su ranjeni, mnogi su operisani. Sad šta će da bude nekim Bogom? Ovo je katastrofa, Malo Orašje. Malo Orašje kod Smedreva. Ovo se nikada nije desilo. Nikada. Poznavali ste, kažete, tu desilo? Sve sam ih poznavala, to je generacija mog sina. Pre mesec dana jedno bilo punoletstvo, drugi je isto školski drug. I planirali smo da pravimo punoletstvo i njemu rođeni su isti dan. I ja se šalim, kažem da ne pravimo samo isti dan punoletstvo, nego da pravimo dva različita. Bile su sad zajedno za prvi uranak. To su sve dobra deca. A su li znali o sumničnog ubla? Pa verovatno su ga viđali, to je sused od sela, verovatno su ga ovi znali. Kaže da je stao kod njih gore. I uzeo je valjda pušku, šta je, čim je pucao, ne znam. Stao kod njih i rafal. Da, evo, mediji prenose da su na području tri mladenovačka sela policajci krenuli u pretragu jedne vikendice za drugom. Dakle, nemoguće je izaći iz ovih sela. Ukoliko vozilima kreću, meštani bivaju pretresani. Naše ekipe su upravo tamo. Idemo slikom uživo do ulaska u selu Šepšin da vidimo kakva je trenutna situacija. Kroz nekoliko trenutaka ćemo imati prilike da vidimo. Takođe, ono što smo dobili kao informaciju da će za nekih 5 minuta medijima da se obrati i ministarka zdravlja, ne bi li nas informisala o tome u kakvom su zdravstvenom stanju 10 povređenih. Ono što znamo i što je potvrđena informacija da je njih 4 podleglo povredama. Vidite da su u pitanju mladi, 21 i 23 godine. Nastavljamo da razgovaramo u studiju sa novinarkom Nedeljka Anom Mitić, ali evo, dakle, to je sada slika na ulasku u Šepšin. Praktično je nemoguće da se priđe, nikakve informacije za sada naše ekipe ne dobijaju od predsednika Ministarstva unutrašnjih poslova. Ono što se zna da je na licu mesta resorni ministar. Ovaj čitav slučaj je ona karakterisao kao teroristički napad. Ana, spomenuh, i evo to je sagovornica našoj reporterki rekla, dakle, to su u pitanju mladi momci, tek su postali punoletni. Dosta se govori o promeni krivičnog zakonika, odnosno o tome, vraćamo se sada na tragediju u Ribnikaru, činjenica da je KK 13-godišnjak, da tek od 14. godine napunjene bi snosio određene posledice. Imamo predlog vlade da Ministarstvo pravde razmotri promenu ovog zakona. Koliko je sad tu opasnost da se brzopleto ne krene, ne bi li se samo smirila javnost? Pa jeste velika opasnost i mi uvek kad se desi ovako neki zločin pričamo o tom pooštravanju kazne, ali to je ozbiljno pitanje za pravnike, ljudi koji se bave pravnom naukom. I to nije nešto što se, neka odluka koja se donosi na prečac. Ljudi sad jesu ljuti i besni i komentarišu to da bi trebalo pooštriti kaznu, da bi trebalo spustiti tu granicu. Ali, da, zaprepašćuje je informacija i činjenica koju su juče pravnici potvrdili da škola nema osnova da izbaci ovog dečaka iz škole. I takođe, ukoliko on ne snosi nikakve posledice, šta ukoliko se on nađe ponovo na slobodi i šta ukoliko, naravno to niko ne želi, ali ukoliko se sličan scenario ponovi, kako je moguće da sistem ovakvom ponašanju ni na koji način ne može da stane na put? Pa sad bih vam rekla, takvi su zakoni, ali evo vratit ću se opet na Aleksin zakon. U tom predlogu i to što nije usvojeno, bila je ta mera da se učenik u slučaju vršačkog nasilja iz škole izoluje na neko vreme.
I to je bila glavna primedba, kao tako se krše prava, ne možete nekoga da izopštite i da ga iz škole na neko kratko vreme dok se situacija ne smiri, ne možete da ga sklanjate. Tako da, eto, to je jedan primer da mi tada to nismo hteli da prihvatimo, a sada se, eto, recimo, čudimo kako to nešto ne može i kako će se rešiti ova situacija. Ali zaista jeste komplikovano. Ja ne znam kako će sistem da se bavi maloletnim KK, šta će sa njim da bude. Da, juče je vlada reagovala. Praktično ono što je predsednik Srbije najavio pre dva dana, one mere koje je predložio, juče su usvojene. Mislite li da će one doneti neke promene? Sada stavku po stavku, dakle kako mislite vam se čini? Mislite na oružje? Da, mislim na oružje, na proveru oružja, na funkcionisanje streljana. Da li se tu bavimo posledicama ili uzrokom? Bavimo se posledicama. Svaka mera je na mestu, apsolutno se slažem, ali da pod uslovom da mere budu sprovedene i da se poštuju. Mi smo do sada imali nekoliko pokušaja i poziva da građani predaju oružje, međutim to nije urodilo plodom. Evo vidimo sad šta se dešava. Znači, građani treba da polože oružje i da predaju oružje koje imaju. Evo, sada imamo informaciju da je 8 jutros ubijeno, da tako, pre dva dana takođe 9, 8 dece. To je neko oružje. Da, ono što takođe jedna od mera kaže, nalaže Ministarstvu pravde, Ministarstvu informisanja i telekomunikacije da u saradnji u roku od mesec dana razmotre mogućnost pooštravanja sankcija za nepoštovanje propisanih obaveza pružilaca medijskih usluga, uključujući internet i druge elektronske platforme kao i društvene mreže. Ja jedva čekam da vidim kako će to da izgleda u praksi. Sumnjate? Da, sumnjam i mislim da je licemer. Mislim, ne znam kako će uopšte ta mera da se sprovede. Šta mislite da bi bilo nužno, a mislite da ova vlast i sistem nema snage i rešenost da se izbori sa tim? Pa ne snage i rešenosti, nisu ni hteli da se bore sa tim. A sada, posle svega, se takve mere donose. Dakle, mislim da to neće uopšte da zaživi. Da, ono što smo također čuli kao objašnjenje, da je internet najproblematičniji, da su igrice najproblematičnije, da tradicionalni mediji nisu sredstvo iz kog se mladi informišu ili da oni nisu presudni uticaj na njih. Jel imate taj utisak? Pa ja mislim da deca uopšte ne gledaju televiziju, da se oni informišu preko nekih svojih mreža. Ne kažem da je to loše, ali eto, na konto priče da je to uticaj reality, mislim da deca to ne gledaju, većina deca to ne gledaju. A zar ne gledaju one isečke? Tako je, gledaju one najagresivnije. Gledaju te isečke, ali hajde sada da ne krivimo ovo ili ono, ili igrice, jer svi igraju igrice, pa neće svako da ode da pripuca. To je kao, ja sam se igrala sa barbikama, ali ja nisam postala barbika. Razumete? Nemojmo da tražimo izgovore u nekim drugim stvarima. Naravno da ima nekog lošeg uticaja. Reality su grozni. Grozne su scene nasilja. Ali što mi sad pričamo o tome? Gde smo mi bili do sada? Sad se kao donose neke mere. Da. Šta je to čega treba da budu svesni i čega smo morali da budemo svesni, a nisu oni koji donose odluke? Mislite na roditelje ili... Ne, mislim, evo kažete, sada smo naši da se pitamo o pogubnosti svih tih uticaja. Trebalo to da činimo ranije. Šta je to što nisu odgovorni činili? Šta su zanemarivali? Gde je, na koji način, mi svi govorimo evo posljednja dva dana, pa ovo je proizvod ovog narastajućeg nasilja, tenzije, frustracije koja je sve prisutna. Ali gde je to tačka, koja je to kap koja je prelila čašu? Kad je to postalo toliko široko i toliko veliko, a mi nismo toga postali svesni? Je li trenutak kada su reality postali po ceo dan, a ne samo posle ponoći? Je li trenutak kada su svakakve reči moguće u skupštini, u javnom prostoru? Pa to je trenutak kada mi nemamo nikakvu sankciju ni za tu količinu nasilja koju svakodnevno gledamo i u parlamentu i kada je u pitanju broj femicida i to nasilje u realitijama koje se gleda, a ne sankcioniše. Znači, sve je to puštano da se desi.
niko nije radio na tome da se to zaustavi. Znači, mi jesmo nasilno društvo, nasilje proizvodi nasilje. Ana, hvala mnogo. Da, upravo ta rečenica nam najbolje opisuje ovo što se dešava ovoga jutra.